Izveštaj i plan jesu usvojeni na našoj skupštini, znači izveštaj i plan i program predškolske ustanove Čika-Jova Zmaj. Međutim, naša dugoročna jedna tema i problematika jeste manji broj radnika nego što je potrebno u našoj predškolskoj ustanovi, jer imamo veliki broj dece, a što je najvažnije, imamo i listu čekanja koja nije velika, moram da kažem, trenutno oko 62 deteta imamo. Međutim, ukoliko se ne ukine zabrana zapošljavanja, a trebalo bi decembra meseca, koliko imam informacija, bit ćemo u problemu ili imaćemo i dalje listu čekanja, naravno. Međutim, naša lokalna samouprava, zajedno sa predškolskom ustanovom, ima jedan zajednički cilj, da ukoliko postoji način da ukinemo listu čekanja, jedini način je da uposlimo jedan broj vaspitača i medicinskih sestara. Međutim, sve dok je zabrana, od toga nema ništa, a možemo jedino da pošaljemo jedan izveštaj o našoj trenutnoj situaciji u predškolskoj ustanovi i izveštaj o tome da imamo potrebu za veći broj radnika, o čemu smo razgovarali i sa našom lokalnom samoupravom i slaže se potpuno i naravno vrlo je važno i bitno da imamo njihovu podršku jer od njih sve to i može da se pokrene. To je jedino rešenje trenutno. Šta će biti, ne znam ni ja i neću pričati o nečemu što ne znam šta će biti. Važno je da lokalna samouprava sarađuje i da smo svi za.